U prostorijama mesne zajednice Ljubičevo od danas ima struje, ali problem time nije rešen. Nagomilani dug nema ko da plati. Ovim skupom upućujemo i najoštrije opomene čelnicima Gradske skupštine grada Požarevca da su bili dužni da na vreme reaguju i spreče ova dešavanja i još jednom da ih podsetim da su oni izabrani od strane građana da ih predstavljaju u opštinskoj vlasti, a ne da se svodi na stranačka prepucavanja, prebacivanje odgovornosti sa jednog na drugog. Jer u tome najviše ispaštaju građani kao što su u ovom slučaju meštani mesne zajednice Ljubičevo. Jer za ovih mesec dana niko nije našao za shodno da nas primi i sasluša naše probleme i pokuša da ih reši. Pa smo mi bili prinuđeni da se odlučimo na ovakav korak da bismo skrenuli pažnju na naše probleme. Zato smo se ovde danas okupili i doneli original dokaze da vam predočimo i damo javnosti na uvid, a ne da kao direktor mašemo papirima i čitamo stavke koje samo nam odgovaraju. Direktor je prošli put demantovao da u ugovoru piše da treba da platimo naše troškove, a nije pročitao do kraja da u ugovoru doslovce piše da treba da platimo naše troškove, što mi ne bežimo od toga, i još piše ili deo ugovora, deo troškova, a deo troškova možda bude od 1000 do 100.000 dinara. Nijedan njegov dopis ili opomenu, usmenu, pismenu nismo dobili da nešto nije u redu. Direktor je rekao da on nije tražio da se isključi električna energija. Evo, mi smo doneli da ćemo da mu donesemo, pokažemo i papir gde je tražio iz Elektromorave, znači dopis javnog preduzeća, znači da je tražilo javno preduzeće da se isključi. Da se računi poklapaju iz januara i februara prošle i ove godine, što nije tačno. Prošle godine kad se javio problem, bila su 4 domaćinstva vezana, ljudi su imali svoje brojila i nekim rasporedom oni su išli preko brojila Ljubičeva, što to naš problem nije. Elektromorava je provereno skinula, umanjila je te račune. Treća neistina je da smo uplatili 70.000 dinara. Mi smo doneli sve dokaze, sad ćemo posle ovog razgovora direktoru da damo crno na belo, da smo uplatili ravno 96.000 dinara za 3,5 godine. Kupili smo brojilo koje stoji mesec dana, godinu dana kod nas u mesnoj zajednici. Rekao je da držimo kafanu, što je notorna neistina, može da se proveri u svakom trenutku, to je klub gde nikad nije prodavano piće, gde mogu da se okupe građani, igraju šah, domine karte, gledaju televizor. I strogo radno vreme se poštuje, nijedan eksces nije bio, tvrdim. Posle ovih dokaza koje svako od vas može da dobije na uvid i proveru, želimo da kao građani i poreski obveznici postavimo nekoliko pitanja direktoru da li ima i jednu uplatnicu da su uplatili električnu energiju u zadnje 4 godine, uključujući naših 98.000 dinara. Gde su pare od zakupa kafane koji iznosi u pitanju objekta bivše mlekare, zašto će vam parno grejanje direktore na struju, koji su iznosi mesečne potrošnje u pitanju, zašto će vam kuhinja u upravnoj zgradi opremljena po poslednjoj modi, kad se radnici nikad tu nisu hranili, koliko košta izgradnja fontane, ko vam je odobrio promenu i postavljanje aluminijumskih prozora, kao što vidite, na samoj zgradi, a zgrada je pod zaštitom države. Koliko košta izgradnja parkinga, pod kojim uslovima je vraćeno 5 hektara najplodnije zemlje na atraktivnoj lokaciji ovde pored puta. Gde je završio novac od prodaje sistema za navodnjavanje? Da li su svi direktori javnih preduzeća koristili službeni auto kao vi u prethodne 4 godine 24 časa neprestano? Po završetku protesta predstavnik je mesne zajednice Ljubičevo primio je direktor Požarevačke ergele Vladan Janković. Ishod razgovora biće uskoro poznat.